U okviru Evropske banke za razvoj postoji jedan sektor koji podržava razvoj malog i srednjeg biznisa i to isključivo kroz korišćenje poslovnih saveta i usluga. Upravo na taj način preduzetnicama je bila predstavljena mogućnost kako najlakše mogu da se uključe u finansijski tok ove banke zarad uspešnijeg biznisa. Naš cilj danas je da animiramo i preduzetnice i one koji se možda bave tim konsultantskim poslom ovde u Subotici, da se prijave, da se informišu kako mogu da učestvuju i naravno da imamo neke uspešne projekte kojima bismo njihove biznise još više osnažili. Na trećoj sednici Udruženja poslovnih žena u Subotici, osim BAS programa Evropske banke, predavači konsulting kuće govorili su na temu finansijski doktor, koji se takođe bavi finansiranjem malih i srednjih preduzeća. Mi nastavljamo sa aktivnostima i ovo su konkretni primeri, konkretne mogućnosti gde će učesnici i finansijski eksperti, eksperti za žensko preduzetništvo predložiti preduzetnicima koje su mogućnosti za direktno uključivanje na finansijske tokove Evropske banke za obnovu i razvoj. Udruženje poslovnih žena u Subotici, iako postoji samo 3 meseca, broji već više od 60 članica, a ovakav način predavanja gde učestvuju eksperti sa različitih strana je prvo koje je ovo udruženje organizovalo.